smo sada u Rođi i vidjet ćemo sada da ima igračaka, drugo vreme, pa smo došli ovdje, pada kiša, pa smo došli u Teksiko. To je Teksiko! Da vidimo šta ima. Mnogo igračaka. Šta ćemo da izaberemo? To je ono što ona druga. Vidite. Šta ne deluje? Šta je rekla? Nešto piše, ali ne mogu da pročitam. Igre. Možda mogu da izaberem neku igru. Da praviš neke igračkice, da bockaš ovo je kao neki pečat, to je za neke bebice. I sada ćemo vidjeti nešto da ima. Ovo je neki kaj ima za mene. Ajdemo da razgledamo. Ovdje su neki češljivi. Malo su promenili u Teksiko i u Rođi, pa ćemo Ajdemo tamo da se vratimo. Možda ima nešto zabavno. Bude? Wow, gledaj ovaj brod. Nešto je malo za dečake. Može nećemo to. Idemo ovuda. Gledaj ovo, moj drug ima Ferrari. Ali nije zabavno. Šta ti igra? Ima li nešto lepo? Šta mi? Adam doktor Spini, Adam sve o svemu. Misliš da znaš koliko ja? Dokaži. Uzela sam da napravimo ovo kao dijamante i ovo da napravimo pravi slajm kada budeš pravi naučnik. Ajdemo na kasu. Ja ljudi, vidite šta sam kupila. Sada ćemo da idemo kući i da ih sve otvorimo. Probamo da ih napravimo. Ćao ljudi! I evo moja drugarica, pomoćnica, Žečica, Šangarepica i imam Teksiko nove igračke. I ko je sreća da ih otvori? Ja jesam! I vidite šta ima unutra! Ima kao cupcake, devojčica. Ima ih ove i male. Imam ovaj slajm. Imam da napravimo kao dijamant ili kristal. I evo ih još od ovih. Evo ih još. I sada ćemo da otvorimo ovo prvo. Čekaj da uzmem maka. I evo sada otvaram, malo je teško. Vidite, malo je teško da se otvara. Otvaram kako znam, ne mogu baš lepo da otvorim, ali probala sam. Wow, gledajte šta ima! Sad ću da vam pokažem šta ima unutra. Imaju naočare za naučnika. Ima prah za naučnika, da vidit ćemo zašto služi. Ima bočica sa nekim malenim peskom za naučnika, vidjet ćemo zašto je. Ima bočica da stavimo nešto unutra. Ima još ovih bočica. Ima neki poklopac, ne znam od čega je.
ima neka bočica za naučnike. Vidjet ćemo zašto, zato što ne znam. Imaju rukavice. Ima bočica, zaboravila sam kako se zove. Ovo je neka čašica. Kutica. Štapić kada idete kod doktora, znate ovo. I ona druga bočica ista. I sad ćemo da uradimo eksperiment! Ljudi, sada ću da napravim šašavi plastelin. I sada stavljam kukuruzno brašno. 5 kašika. I sada ću da stavim ovu čašu od vode unutra. I sada uzet ću ovu crvenu hranu, otvorit ću ju i uzet ću sa ovim. Sada stavljam crvenu boju za hranu. Sada ću da promešam. I sada rekli su mi da moram da udaram. Ovo mnogo mora da se meša. I sada ću da udaram ovako. Bude još to. Stvarno si pravo. Znači moram mnogo jako da se... Mogu da mešam mnogo. Sada, kada vidite, kada ovako uradite, izgleda ko da je tečan. A kad mešate, onda postane gust, jako gust. Tako da ćemo da nastavimo da mešamo. Ovo je, kada ovako promučkam, onda je tečnost. Osjeća se isto kao da je tečnost. A kada upotrebim silu, onda je mnogo gust. Uzet ću drugu kašiku. I pokazat ću vam, vidite li? I zato se ovo zove šašavi plastelin. Ćao! Ovo je Taša!